Sfera i da ovaj ne bude ovako ozbiljno. Nadam se će ovo da bude samo na početku, a kako budemo, kako bude odmica od sastanak, gde će biti sve neformalnije, da ćete više pričati vi. Projekat mi je rešavali radni spor u praksi, realizuju socijalni partneri, Unija poslodavaca Srbije, UGS nezavisni, samo smo mi sindikat Srbije. Da ja ne bih dužila previše, evo, odmah samo ću vas zamoliti, ja ću spisak da stavim da se potpišete, pa će vam da pređemo na ovaj konkretan deo, da bismo ništa manje pričali, a vi ove se malo posle igrali. Na ovu našu radionicu. Zaista hvala najveće organizatorima Unije poslodavaca implementacije ovog projekta. Jeste zapravo podignuo vidljivost instituta. Zapravo da prvo prenesemo informaciju da postoji Institut za mirno rešavanje radnih sporova i Agencija za mirno rešavanje sporova koje u čijoj direktnoj nadležnosti, da kažem, institut za mirno rešavanje vidi. Ali mnogo više rezultata daje upravo ovakva jedna vrsta druženja uz podršku naših prijatelja Solidar Svisa i iz inicijative za razvoj i saradnju i pre svega